ili za Milenu, kojoj je sportista najdraži? Pa ne bih ja to... Ili koji sport? Ajde. Koji sport je najdraži? Okej. A dobro, možda i kao lik, jer pratiš sport, voliš sportiste, da mislim... Bazirat ćemo se na cilinu, na generalno, a to je Nikola Jokić. Djokovic. Dobro, Milikić je sigurno za Djokovića, to je potpuno okej. Dobro, Jokić, okej, Jokić ili... Teodosić? Jokić. NBA je NBA, da se ne lažem. Izvinimo. Stvarno? Pa, brate, da. Okej, dalje. Jokić ostaje. Filip Filipović. Da, to je vaterpolista, ali tako? Jeste. Jokić. Dobro. Više zarađuju. Ali, Tadić, futbaler iz... Si ti rekao, Jokić. Pa, čini mi se da košarka, ali to nije važno, naravno, ja se zezam. Ja sam neko ko podržava mlade sportiste. Tako je, Jokić je stvarno mladi sportista. I ja kažem, moram reći da ovom velikom turniru, naravno, košarka je fantastična, bit će turnir gde će se pojaviti. E, a Davor Štefanek, molim. Odličan je, ali opet Jokić. Ja sam se malo vrbao s njim, ozbiljno. Prvo emisiju je sezone, složio me realno. Ali, i mene čudi, mislim da imam šanse. Pa nije moguće, stvarno sam ja malo korpulentniji, ali ima tehniku. Ne znam, bio sam malo umoran. Bio sam malo umoran taj dan. Znači, Jokić, to je to, hvala. Hvala, Milena, hvala lepo.